Poslanik SPS-a Zvonimir Stević nije smeo gledati porno snimak u parlamentu, to je svima jasno. Ali isto tako ni snimak njega koji to radi nije smeo biti napravljen. On je žrtva više krivičnih dela, kaže advokat i poslanik Aleksandar Olenik, a prvo je neovlašćeno snimanje. Tu je za ono koga je neovlašćeno snimao kazna od 3 mjeseca do 3 godine, a očigledno ga je snimao neko sa balkona u petak. Na balkonu su u tom trenutku bili ljudi Srbi sa Kosova, Simo Spasić i ne znam ko sve. I prosto je vidljivo, jasno da je neko od njih neovlašćeno snimao poslanika i to je krivično delo, onako, prosto iz aviona se vidi. Drugo je, ovi koji su objavili to sutradan u medijima, takođe su izvršili krivično delo, a krivično delo je i objavljivanje. A postoji treće krivično delo, to je onaj ko omogući snimanje i to, za to je odgovoran predsednik Skupštine, gospodin Orlić. Ostaje i to pitanje ko je Stevića snimio i postoji li šansa da su trenutak zabeležili profesionalni snimatelji. Snimatelji kad uđu unutra, uđu u donji hol, na donja vrata i budu da li 5 minuta, da li 10, brzo se pokupe, kako mi kažemo, pokrivalice i to je to. Gore uopšte se ne ide na galeriju, gore su neki gosti, zvaničnici, kogod. Uglavnom gore nema snimanja i gore nikad nisam, evo, za moju kratku karijeru penjao sam. Snimak deluje apsolutno da je sniman telefonom i ima i dobru kameru i lepo se sve vidi, sve je jasno. To sigurno nije snimio ni snimatelj, nego verovatno neki gost poslanik. Šta bi bilo da se bilo ko od nas nađe na mestu bivšeg poslanika Stevića? Ne da gleda porno filmove u Skupštini, već šta se dešava ukoliko neko snima ekran našeg privatnog ili službenog telefona. Kad je neko u javnom prostoru u Skupštini na ulici, možete njega da snimite. Ali njegov telefon, tako da se vidi informacija, slika, šta god, podatak u tom telefonu, to je krivično delo, to je neovlašćeno snimanje, su to vaši privatni podaci, korespondencija, slike, filmovi, šta god. Znači, ovaj poslanik, nije bitno uopšte, meni nije bitno koja je stranka i to, je mogao da bude snimljen sa balkona, ali nije smelo da se vidi sadržaj njegovog telefona. I zato je to neovlašćeno snimanje. Jer mogao je da, možda član nekih odbora, mogao da ima poverljive informacije, mogao je da komunicira s drugim državnim organima. Olenik dodaje da je kontaktirao tužilaštvo, ali da od petka ništa nije urađeno. Njihova pravna i politička taktika je, kaže, da ćute i čekaju da prođe. Marko Novičić, Televizija Nova.